Javljamo se iz gradske toplane Pirot i govorimo između ostalog o grejnoj sezoni. Ovaj prvi talas nižih temperatura ovih dana pomalo neočekivano, ali vreme mu je, kao što se kaže, kalendarski. Bratislav Ćirić, direktor javnog preduzeća gradska toplana, ovog jutra moj sagovornik. Direktore, dobro jutro i hvala vam na vreme. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. I eto na početku da kažemo kako za sada protiče grejna sezona i rekao sam sada u najavi, ovo je prvi hladniji talas ove godine, nešto kasnije nego što smo navikli, ali svakako je toplana počela sa grejnom sezonom kako je planirano 15. oktobra. Tako je, evo prvih mesec dana od kako je zvanično počela grejna sezona, gradska toplana Pirot je na vreme počela sezonu, s tim što zahvaljujući, da kažem, lepom i toplom vremenu, prvi 15 dana grejali smo u nekom smanjenom režimu, znači samo ujutru i uveče, gledali da racionalno isporučujemo toplotnu energiju, obzirom da više od 80% naših korisnika plaćaju grejanje po utrošku, odnosno po tarifnom sistemu. Zadnji 10-15 dana vreme se promenilo, međutim toplana je to sačekala spremno, imamo dovoljno mazuta i već unazad od prošle nedelje, tako reći, grejemo u punom režimu, znači od jutarnjih časova do večernjih časova bez ikakvih prekida. Eto, rekli ste imate dovoljno mazuta, koliko je trenutno zaliha mazuta i kakav je taj, na koliko vremena se on nabavlja? Pa, zaliha mazuta je na nekom optimalnom nivou, obzirom na veliki skok cene mazuta, mi se trudimo da zalihe držimo, kao što sam rekao, na optimalnom nivou, imamo ga uvek za 10-15 dana. Obzirom na ovo hladno vreme, mi ćemo pojačiti dinamiku nabavke mazuta, sredstva su obezbeđena, dobavljač je ugovoren, tako da ne očekujem nikakvih problema što se isporuka mazuta tiče i isporuke toplotne energije našim korisnicima uopšte. Dakle, radijatori u stanovima i kod vaših korisnika su topli. Kada govorimo o naplati računa, kakvi su podaci, kako je stanje? Pa ja mogu da kažem da sam zadovoljan naplatom koju gradska toplana ima od svojih korisnika i možemo slobodno reći da Piroćanci redovno izmiruju svoje obaveze. Naravno, postoji ona kategorija koja ima problema sa plaćanjem računa prema gradskoj toplani. Mi smo za njih doneli odluku o reprogramu duga, tako da svi oni mogu da se jave u gradsku toplanu, ukoliko kasne imaju dug koji ne mogu da plate, mi smo spremni da sa njima zaključimo reprogram kako bi im olakšali, kako bi svi zajedno ovu sezonu priveli kraj. Šta podrazumeva konkretno taj reprogram? To je plaćanje duga u nekoliko rata. Tako je, reprogram podrazumeva dogovor sa našim korisnikom u zavisnosti o visini duga koji je u kašnjenju kod nas. U zavisnosti od toga mi pravimo sa njim reprogram, odnosno plaćanje na 3, 6 ili više rata. Opet kažem, zavisnosti od visine duga i od platežne moći naših korisnika. Imali nekih isključenja sa mreže, kakvi su tu podaci? Obzirom da se isključena rade samo van grejne sezone, mi imamo neke podatke, završene analize, u principu nije bilo nekih značajnih isključenja, bilo je, ali koliko je bilo isključenja, toliko je bilo i novih priključenja, odnosno novih korisnika za gradsku toplanu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. I eto, čuli ste, borivo je, dakle, toplana je spremna, redovno se nabavljaju zalihe mazuta i na optimalnom su nivou, kako je rekao direktor ovog preduzeća. Toliko ovog jutra iz gradske toplane. Studio.